juče smo otišli u restoran. Tvoja kuma da znaš. Znam, čuo sam. Račun je bio 1000, skoro 1500 evra, sve full ovo ono. I Buraz, poručujemo hranu, to je preračun, logično, dolazi konobar i kaže, ono, poručujemo hranu i pita, a izvinite, ono, pre nego što, pošto priča na engleskom, jel te, pre nego što nastavimo, da li neko ima neke alergije? I svi kao, ne, i kaže Igor, kao, Brankica ima na penicilin. I Brankica diže glavu, da, ja imam na penicilin, što? I da, ja imam penicilin. Mi ovako svi u nju, konobar gleda, ona ne razume ništa, ne. I mi kažemo, Brankice, kakav penicilin u restoranu si? A ne, pa ja mislila kao, možda stavljaju neko jelo penicilin. Kaže Delić, daćete mi biftek sa 3 brufena.